Reke i lepote ne znaju za granice. Jerma izvire kod sela Klisura, blizu Vlasinskog jezera, prelazi u Bugarsku, prolazi kroz gradić Trn, nakon čega u Bugarskoj gradi impozantan kanjon. Zatim prelazi u Srbiju kod sela Petačinci i uliva se u Nišavu. Ovo je jedan od najlepših, najatraktivnijih i najimpresivnijih krajeva u Evropi. Dužina reke Jerme od sela Klisure do ušća je 63,5 km, od čega Srbiji pripada 45,1, a Bugarskoj 27 km. Trnsko ždrelo je impresivni kanjon reke Jerme, 5 km nizvodno od gradića Trn i 3 km pre nego što Jerma ponovo uđe u Srbiju kod sela Petačinci. Nalazi se na planini Ruj, a oivičavaju ga dve ogromne stene koje se uzdižu 300 metara. Jerma je na tom mestu široka jedva par metara. Klisura reke Jerme nastale tokom tercijera posle povlačenja Senovskog mora pre oko 65 miliona godina. S obzirom na ove kanjone može se pretpostaviti kakva su ogromna jezera bila ovde pre nego što je reka probila prolaz između planina. Ovde je prekrasna kotlina, izuzetne planine, lepota, puno srce i jako mi je drago što smo došli ovde. Sam imala nastavnik geografije i zvao se Zoran Stamenković. Bez obzira što ja njega uopšte nisam malo slušala i uopšte ne volim geografiju, ipak sam zapamtila nešto kad je on nama pričao o reci Jermi koja nešto izvira u Srbiji, pa prolazi kroz Bugarsku i onda se vraća kroz Srbiju i evo danas sam došla ovde, to je baš te reku Jermu, bilo je super i možda ipak geografija nije toliko dosadna kako sam mislila. Postoje brojne legende o postanku Trnskog ždrela, a najpopularnije je priča o zabranjenoj ljubavi dvoje mladih, Mare i Rangela, koji su na putu ka zajedničkom životu ostali razdvojeni stenama. Stena iznad leve obale zove se Marina stena, a iznad desne obale Rangelova stena. Oko kanjona izgrađena je čuvena Trnska ekološka staza dužine 13 km koja je preko visićih mostova, stepenica, kroz dva tunela i brojne vidikovce spaja Trnsko ždrelo i selo Bankiju. Za prelaz staze je potrebno najviše 6 sati, a na stazi postoji jedan nešto jači uspon do Vidikovca gde je staza obezbeđena ogradom.